Da li smo nas dvoje u vezi? Ili jesmo ili nismo? A? Pa šta ti misliš? Pa ja ne znam, a nema da kopiraš u mene. Ti ne znaš. Pa ne znam, mislim... Pa jesmo ili nismo? Pa ja ne znam. Ja ne znam. Pa ja, ću, ja sam rekao, ja nosim pantalone u ovoj kući. Pozdrav ekipo i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas tu je sa nama niko drugi nego Hristina. Uglavnom, ljudi, šta sam danas pripremio za nju? Hristi, vjerojatno ne znaš o čemu se radi, ali ljudi danas, pošto ja sam izabrao ljudi da dovedem nekog malo lepšeg u klip, znači ono nemoj samo babu nosno da smaram za ono jesen, nisam članak, tako da sam nabavio da kažem pa jednu zgodniju verziju moje babe. Tako da uglavnom, gledaj sad ovo. Znači, vidi, šta sam to napravio za nju? Pa sad ovo. Znači, Chris, totalno jednostavno razumiješ. Znači, jesam, nisam čan. Uglavnom, neću ti postaviti najbrutalnije pitanje koje ja neću dogovarati. Što ne vaš piđe? Šta? Pa, dobro, ako moraš možda. Dobro, znači, ili postavio sam sada i food channel, nema veze. Hvala sam. Da, dobro, ajde. Mislim, ljudi, nije tačno, ja s vama hranim koliko mogu. Malo koliko ono možda pojede, ljudi, to je nevjerovatno, šali se. Uglavnom, šta je pora? Znači, pa je se ovako. Znači, imamo jesam i nisam. Razumiješ? Ja sam u većini slučaju nisam, ovdje je sve što loše, tako da opušteno. I uglavnom, sad ćemo da čitamo pitanja koje imamo na Instagramu. E sad slušaj ovako, Chris, ajde postavit ćete onako malo nešto lakše, možda sam da. Znači, prvo idemo prvo s nekim blagim onako pitanjem. Kaže, da li jesmo ili nismo nekada varali na testu? Kom testu? Ovo. Pa ne, sigurno trudnoće, valjda mi sam u školi. Da smo varali? Šta ti uvijek sam varala na testu. Ne, to nije moja preporuka. Dobro, iskreno, jesam, previše puta sam varao, previše puta. Nemojte to da radite obavezno, ali da, iskreno, jesam. Ovo, meni je Hristina, pošto je mala starija mene, ona je meni učila da to radim. Ovo, to je istina. Znači, strogo ljudi, istina, tako da ja nisam to htio, verujte. Slušaj sada, Chris, da li si ikada ukrala nešto vredno? Sve mog srca, naravno, ali mislim ovako, generalno, da li si ikada ja nešto ukrala? Ja on. I sad ukrala moju rečenicu, ali nema veze. Nisam, da ljudi si... nisam. Znači, ljudi, ja ne znam što ono pričaju, znači nije to tako bilo. Jest, ljudi, no. Stvarno sam ukrala njegovo srce, tako da to je valjda vredno, jesam. Ukrala sam mu srce. Pa, nisam. Jesam. Šta? Pa nisam. Ne, je, stari, ne, nisam. Ni jesam. Stari, može to u stvari da se ovaj prizna? Pa ovu kusom jednom bilo babi, ovaj kad mi je trebalo, onda svim s tom... Ti mi gradi stavio. Ljudi, to niste. Znači, ljudi, ja vam lažem sad, znači to... Ja ne lažem, pa ti si sam rekao da je kraj. Pa pare znači nikad. Nikad nisam ukrao. Dobro, jesam, jesam, dobro, možda jesam. Jedno možda pa ljudi nikad... To je najvrednije, babi čoveč. Nije, to, ljudi, to je bilo slučajno. Znači, ja sam pomešan učenik, ja nisam znao i potrošio se, nije do mene. Pa je sad ovako, znači sad pitanje od Koste koje kaže da li si ikada ikoga prevario? Znači neko momka, devojku. Ne, ne, ili tako. Neko pa prevario ikada... nisam nikoga. Ti nisi prevario. Prevario. Prevarila. To sam da je prevario, ljudi, znači zbunjuje me, ali da li si ikada prevarila? Jonis. Jesam, pa tebe. Kako bre mene? Evo, upravo ova. Pa, ljudi, ne, ne, znači, samo se, stani, nisi, laži, ljudi, nije, nismo za... Jesam! Stari, šta, mano? Jesam, nisam, jesam, jesam, prevarila sam ga. Opa, ljudi, okej, dobro, nema vezi. Neću reći zašto, ali sam ga prevarila. Znači, za nešto je prevarila, dobro, to ćemo mi nakon ovog videa, da se dogovorimo opušteno. E sad, sljedeće pitanje. Da li sam, odnosno da li smo u stvari, pošto u jedinju napisano na vezi, imali znači nekada curu, momka, muža ili tako nešto, znači pazi, bi si imala nešto od toga? Nešto imala, jesam, ona imala nešto devojke, jesam. Da, ona imala devojke, inače prevarila se jedan Nikoletu, šta mi se? Nikoleta. Uglavnom, jeste imam, znači slobno, priznam ti prvo ću ja. Znači, ne da, priznajem ništa, što ali jesam, imala sam nešto. I nešto imam. Ja sam imao ljudi, sve sam žena, tako da ovaj, kako se zove, nisam, stani, čekaj. Ovo je bilo loše, ovo je bilo jako loše progo, znači vrlo tumačeno. Ja sam da kažem, imao sam devojku, na to sam mislio, nisam imao ženu, na to sam mislio. Ovo, muškarci to ne, ovaj... Zašto se tiče Kristine, ne znam, neće ništa zagovoriti. Mislim da je Kristina muškarac. Bo, nismo došli do tog stadiuma, ali polako. Znači, ovo je bolno pitanje za mene. Uglavnom već znate da jesam odmah čim sam to rekao, ali pasite priču. Kaže, da li ste se ikada sredili, izašli napolje i na kraju da vas je društvo ispalilo? Znači, da li vam se ljudi to ikada desilo? Jest. Znači, jest iskreno, meni se ljudi desilo, sve to ukreno kako treba jest. Znači, meni se to iskreno jednom bilo desilo do duše. Pozdravili su martaci, dođemo na, mislim, Novi Beograd, valjda smo trebali da idemo tada, ne znam, koliko si im godina, 17-19 godina, idemo valjda neku žurku, tako nešto bilo. I na kraju, kad sam se ja spremio sve u furu, na kraju su oni kazali, rekli, nažalost nisu pustili. A ti kada si? Nisam. Vidite kako sam redao. Nisam ovdje volila da budem. Znači ja uvek dođem ljudi na vreme. Pa to, pa sad da ti kažem, hajde da se spremim, kada ćemo da se nađemo? Pa, hoćeš možemo i sada.
E sad pazi ovo lepo, gdje si je najela? Sad mi to kaže, gdje si se najela? Znači, ljudi najela se sad. Sad ću malo bombone. Znači, ljudi, ja ne, znači, nevjerovatno, sve mi je pojela. Uglavnom, pa sve sam pojela u svojoj kući. Pa, dobro, nije to sad bitno, razumiješ, ali u mom pipu si sve pojela, razumiješ. Da li si ikada bila, znači, sa tvojom momak u vezi, a da li si nekad bio ono, sa dvije devojke u isto vrijeme u vezi? Znači, da li ti se to nekad bilo desilo? Znači, da budeš sa dvojicom likova isto vrijeme u vezi? Znači, ono, kao neka tajna vezica, niko ne zna, ono, znaš... Čekaj, ili tajna veza ili je veza? Pa, mislim, mislim, ono, možda i tajna neka vezica, možda tako nešto, razumiješ? Možda prema jedan kupuje cvijeće, drugi kupuje čokoladu, tako se da... Ja nisam nikada, znači, ne volim da varam, nikad nisam varao, tako da ono, ja sam jako fin, dobar i kulturan momak, definitivno. Hiris može se definitivno složiti sa time, tako da vam opušteno. Prećutit ću. E sad, pazi ovo, Hiris, znači, ono čemu mi se nismo nadali da ćemo doći do tog pitanja, ali glavno, znači, definitivno glavno, da li smo nas dvoje u vezi, znači, ili jesmo ili nismo. Šta ti misliš? Pa ja ne znam, a nema da kopiraš od mene. Ti ne znaš. Pa ne znam, nisi mi te rekao. Pa ja ne znam. Nijem ne znam. Pa ja sam rekao, ja nosim pantalone u ovoj kući. Dobro, nije bitno, ali uglavnom, znači ne znam, evo znači da je debi. Evo ti kaži, ja ću samo da... Ajde, možeš ti da kažeš. Pa ne znam. Neću ja, inače ona mene maltretira ljudi, inače me bije stvarno, inače non stop, ovaj, istina, da, to je istina, verujte mi, jaka je. Ovo je bro, ne znam, ti kaži. Pa dobro, nikogu sam je. Jesam ili nisi? Jesam ili nisi? Ili jesmo ili, pa mislim jesmo ili nisi? Stavit ćemo ovako. Sve ti staviš. Nisi si stavio. Kako? Nisam stavio sam jesam. Stavio sam jesam, kako nisam? Ne, ja ću stavio nisam. Ne. Nisam? Nisam, a ne, ja sam stavio da sam jesam. Znaš kako ćemo? Ne, kako ćemo? Ovako ćemo. Kako ćemo? Stavit će... Sve ćemo staviti. Sve vam. Tvoje nisam, ima jesam. Ima ovdje, dole. I moje nisam jesam, jesmo, nismo, tu smo. Tu smo, da. Nema veze. E sad ovo najveće pitanje, znači tamo što smo završili s ovim, da kažemo, teškim, ja neću jedin od mene primorao da kažem ovo, ovaj, da... Ovaj, da li si zaljubljen u voditelju? U koju voditelju? Ja ne znam, ima voditeljka. Mislim, možda na ovo ovdje voditeljka. Ja ne znam. Nego? Pa ne znam, tako izgleda da bi ljudi na Instagramu su te... Ti misliš da oni misli na mene? Pa ja mislim da ne mislim na tebe, nisam siguran. A šta je to pitanje? Pa i kao, jer da li sam zaljubljen u voditelju? Nije valjda da ni to ne znaš. Pa ne, nego da gledam tvoje reakcije, ne znaš šta ćeš mi reći. Ajde, ja ću ovako, a ti staviš šta si. Vidjet ću u klipu, pa ćeš šta li. Pa, stavio sam inače jesam, da, stavio sam ovaj jesam, ovaj... Stavio sam jesam, ljudi, jesam stavio jesam, ljudi, pišite u komentarima, molim se dole, da li sam stavio jesam, jesam. Jesam, stavio sam, možete kažem? Dobro, dobro, a šta ako nisi? A ako nisam, ništa ljudi, nemate kako ne bi. Znači, obavezno zapratite na Instagramu, napišite ljudi u DM-u šta sam stavio ljudi. Da li sam stavio jesam ili nisam, inače ljudi primima se da me bije, tako da moram da otkrivim video. Nije, evo ja sam poštala da poljubim, što je ovo baš? Slagala ljudi, nikad me nije u životu podivrno, neću 100% mi udarilo. Tako da ima, ja se nastoji živim video, ukoliko jeste ne zaboravite da ste ljudi like, share i subscribe, zapratite nas. Nisi, jesi, odgovori. Naravno, na Instagramu, ako niste ili ako možda jeste ljudi, pišite ljudi dole u komentarijama obavjesno, a mi svi ti bit ćemo naravno vidjeti, tada veliki pozdrav se vas i čas!